Po amandmanu? Aha, dobro onda. Pa evo vidite, mi sad smo saznali da su ovi iz Evropske unije rekli ne može da se plaća akciza samo pri uvozu. I onda su u članu 21a izbrisali stav drugi, kaže se ovako, obračunavanje akciza na kafu vrši se prilikom uvoza. Oni su to izbrisali, ovi iz vlade. E, ali vi ne znate da pregovarate sa ovima iz Evropske unije. Vi ste trebali da kažete, ova odredba postoji jer ne uspeva kafa u Srbiji. I oni vam to nisu uvažili. Oni i dalje misle da kafa raste u Srbiji. Eto, vidite. Šta je Evropska unija? Antiću, Evropska unija je otprilike ovako. Naši kriterijumi da uđete u Evropsku uniju jeste da vam se povade krajnici i možete da budete tamo. A vi kažete, pa zdravi mi krajnici. On kaže, nema veze. Mora se povade da bismo ušli u Evropsku uniju. E, sreća naša što nije tu Boža Đelić ili onaj Dinkić. Oni bi rekli i treći krajnik, samo što pre da odemo. Eto, to je ta razlika između vas. Akcizna politika treba bude prema našim interesima. Šta nas briga za Evropsku uniju? Ja ću vam objašnjavam tamo kod cigareta. Kamo sreće, svi oni iz Evropske unije dođu kod nas da puše ovde. Em je jeftinije. E, možemo više da im prodamo. Kod nas jeftiniji alkohol, da možemo i bolje da ih napijemo. Da uzmemo pare malo njima, da izvučemo štetu od onog bombardovanja. To je prava ekonomska politika. Da se oni prilagođavaju nama, a ne mi njima da se prilagođavamo. Hoćete na naše tržište, naša pravila, izvolite, calni pa dođi. A ne, prodado smo sve samo da bi nas oni potapšali. Nalet, nalet, pozdravlja, nalet, nalet, nulet, kako se zovete, Nedimoviću. Vi pozdravljate, vi, na vladina organizacija, vi pozdravljate vladu, što je donela zakon. Vreme, gospodine Krasiće, zahvaljujem. Hvala vam.